perpetuum mobile. Znači, to je mašina koja bi jednom puštena u rad zauvek mogla da radi u nekim idealnim uslovima, shvatate? Ali to ne postoji, naravno. Mislim. Postoji. Ne postoji, dajte, postoji. Molim. Postoji. Šta je ovo? Opa. Vidi. Vidi ovo. Koliko razvija, a? Vidi ovo. Opa! Sada nema. Počelo je prijavljivanje na takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji. Rok za podnošenje prijave je 20. april 2015. do 20 časova. Javite se preko www.inovacija.org. Ajde sad. Preko moje ruke. Aha! Dobro večer. Takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju ove godine se održava po 11. put. Rok za registraciju učesnika traje još par dana, a mi smo večeras ugostili nacionalnog koordinatora, gospodina Dragana Povrenovića, koji će nam detaljnije predstaviti takmičenje koje se organizuje još od 2005. godine. Gospodine Povrenović, dobro večer i dobrodošli u emisiju u središtu regionalne televizije Telemark. Voleo bih na početku emisije da napravimo kratak osvrt na dosadašnji period iza nas, na ovih 10 godina takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju. Da li ste zadovoljni sa onim što ste postigli i da li se povećao broj inovatora u Srbiji? Takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju je započeto bilo 2005. godine i sada je već 11. po redu. I kada smo krenuli sa tih godina, onda smo imali viziju da uspostavimo jedan sistem gde će postojati jedan front ljudi koji će znati kada se pojavi takmičenje da se na njemu može prijaviti, da će postojati onaj broj ljudi koji će znati da bi trebalo da počne sa organizacijom na svom lokalu i koji će doprineti pre svega da se lokalne samouprave okrenu ka stvaranju inovacija, da se pozabave time ko na njihovom terenu je zapravo i spreman i sposoban da nešto inovativno stvori. A da onda, u isto vreme, dakle, oni koji su tu na lokalu zaduženi za bilo kakvu vrstu pružanja pomoći, im i pomognu na neki način. I kada se vratimo sada unazad, da li smo uspeli u tome ili ne, ja moram reći da smo u mnogo čemu uspeli, naravno, u mnogo čemu i nismo još uvek, i još uvek imamo volju da nastavimo da radimo da bismo u tome i uspeli na kraju. Dakle, pre svega nismo uspeli u dovoljnoj meri da motivišemo upravo lokalne samouprave. Dakle, naš osnovni cilj je bio, pišući zakon o inovacionoj delatnosti 2005. godine, da pobudimo lokal. Dakle, ništa u centrima gradova ne raste, ništa ne uspeva. U centru grada se ne može napraviti industrijski pogon. Sve je na periferiji, sve je negde van centara. Naša želja je bila da pobudimo upravo te regione i da jednostavno dovedemo jednu situaciju koju će i sama Srbija u kompletu, kada spojimo sve te regione, inovativno da proključa. To znači da jednostavno znamo da treba nešto da stvorimo, da nešto napravimo i da vidimo među nama kako da se organizujemo. To još uvek, dakle, nismo napravili tu kopču da su svi o tome obavešteni. Bez obzira na to što smo mi, dakle, krenuli i tada i sada je sve ovo pod pokroviteljstvom Ministarstva zaduženog za resor nauke. Trenutno se ono zove Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Zajedno sa Privrednom komorom Srbije, Fakultet tehničkih nauka iz Novog Sada i naravno mediji. Nacionalni javni servis je naš osnovni partner, ali tu su, dakle, kao što je i vaš slučaj, dakle, naš pravi medijski partner na lokalu i svuda gde se vi čujete i vidite. Dakle, moramo da napravimo još svi zajedno tu atmosferu da jednostavno malo i nateramo ljude da se okrenu i da počnu da razmišljaju međusobno na svom malom prostoru kako jednog drugima da pomognemo. Jer mi dolazimo zapravo u situaciju da u Srbiji vrlo malo komuniciramo. Svi smo na mobilnim telefonima ili na internetu i time ne možemo da dođemo do informacija ko šta od nas zna. I zbog toga, kroz ovakav vid realizacije takmičenja, mi želimo da jednostavno napravimo jedan ambijent u kome ćemo moći da razgovaramo, da vidimo ko ima kakvu ideju, ko tu može kako to da pomogne, kako da oceni tu, kako da damo savet. Sve to, dakle, predstavlja jednu suštinu kako se samo takmičenje i odvija. Dakle, ono ima neka svoja pravila. Kad se prijavljujemo, kako se održavaju te obuke, šta se sve tokom tih obuka mora raditi i zbog toga, dakle, je potrebno da napravimo upravo jednu celinu u kojoj pre svega razgovaramo o tome šta i kako da uradimo. E, ako sada to prenesemo, taj model koji smo uspostavili na takmičenju, ako ga prenesemo, dakle, na sve ove strukture koje bi trebalo da budu zainteresovane,
A kada kažem sve strukture koje bi trebalo da budu zainteresovane tu, mislim, dakle, i na lokalnu samoupravu, ali i na sve kompanije, i velike i male. Dakle, mi smo danas u Čačku, imamo gostoprimstvo kompanije Cini, da o tome uopšte razgovaramo, jedan pravog primera koji ima u svom poslovanju inovativni pristup. Na kraju krajeva to je i potvrđeno njihovim učešćem na takmičenju, pa je samim tim, dakle, kompanija Cini i promoter samog takmičenja svih ovih godina. Ali, dakle, ono što je tamo i dobila i stekla na određeni način, dakle, ona pokušava sada da prenese na ostale. Potrebno je da uključimo, dakle, mnoge druge i najveće kompanije u određenom regionu ili najveće kompanije u Srbiji. Dakle, da napravimo svi zajedno jedan taj, opet da ponovim, front koji će jednostavno biti stvaralački front. Mi moramo da počnemo da radimo i da stvaramo. Prema nekim podacima, dakle, u Srbiji gotovo svaki 24. stanovnik tek nešto proizvodi. Što je veoma, veoma loše. Dakle, u prosečno razvijenim evropskim zemljama to je daleko, daleko više. Dakle, mi kada to vratimo u procente, to je negde ispod 14% ljudi uopšte nešto može da stvori i da uradi, a u odnosu na celu populaciju, dok je to, odnosno, pardon, izvinjam se, u odnosu na one koji su zaposleni, to je u Evropskoj uniji preko 40%, a da ne govorimo sad koji je ukupan broj zaposlenih kod nas, a koji je to u prosečnim zemljama Evropske unije. Prema tome, stvaranje tog jednostavno pokreta, mi moramo da se malo pokrenemo i da vidimo kako da motivišemo ljude da stvaramo, da radimo, i sve to zapravo neka vizija koju smo imali još na početku, i sve to o čemu pričamo zapravo, sad kad se vratim unazad, smo u nekoj meri uspeli, a naravno, kao što sam i rekao, kogod radi, nikad niko nije uspeo sve da uradi tokom svog rada odjedanput, mi se nadamo da ćemo to uspeti u nekom vremenu. A koliko je u tome važno obrazovanje? Kako podstaći mlade da se bave naukom i inovacijama? Samo takmičenje koje smo mi napravili u osnovi nije takmičenje. Ono je jedan vid pravog obrazovanja, učenja, obučavanja ljudi. I svako onaj koji je bio na takmičenju ili koji će se prijaviti na ovo takmičenje će zapravo steći jednu ogromnu količinu znanja kako da, pošavši od svoje ideje, dakle, dođe do njene realizacije i iznese na tržište. I onda tu se nalazimo, dakle, u jednom procepu. S jedne strane, dakle, mi moramo da obučimo ljude da to nauče. Sa druge strane, mi moramo da obezbedimo da pre svega oni uzmu učešća na takmičenju. I tek kada uzmu učešća, onda mi su u našem sistemu i možemo da ih obučavamo i da od njih zaista stvaramo ljude koji će na kraju uspeti da i to što treba da ponude, da lepo i objasne, da o tome lepo i govore šta je to što na kraju mogu da predstave. I sa te strane, onda, znači, to motivisanje ljudi da se uopšte pojave na takmičenju, putem naših aktivnosti, putem vaših medijskih promocija, putem onoga da se o takmičenju ne mora govoriti samo ako je neko iz organizacionog tima tu, ili ako se susnete sa nekim privrednikom koji je tu bio, već bi to trebalo da bude neka vaša svakodnevna aktivnost, da se uvek zapitate, jel' šta smo novo napravili danas u Čačku, ko je to ko je nešto napravio, kako da pomognemo da još budemo i bolji i uspešniji. Sa te strane, dakle, uopšte rad sa mladim ljudima, od osnovne škole čak, pa preko srednjih škola, preko fakulteta, je veoma, veoma bitan. Naravno, sa druge strane, opet je pitanje kakav je i odziv, kako te ljude motivisati. Ja lično na mom tehnološkom i metaloškom fakultetu u Beogradu, dakle, naravno svojim studentima stalno govorim o tome da to postoji kao mogućnost, ali je opet za svih ovih prethodnih 10 godina relativno mali broj njih to zaista i razumeo. Još uvek studenti nisu okrenuti tome da bi trebalo da nauče nešto što će im omogućiti da sutra stvore svoj dohodak. Nego će još uvek nešto čeka, da neko drugi za njih možda otvori radno mesto, da nešto napravi, da nešto uradi. I onda, naravno, u toj jednoj borbi, da li da čekam ili da se pokrenem, čovek je potrebno da napravi taj prvi korak sam. Da bi taj korak napravio, mi smo tu da ga motivišemo i da on se prijavi na takmičenje. Svako onaj kroz ovaj sistem prošao, na kraju bude zadovoljan šta je to što je dobio, koliko je znanja stekao, čak i ako ne realizuje do kraja onu ideju sa kojom je krenuo. To što je dobio kao znanje, iskoristit će već u sledećoj iteraciji, u sledeće godine već može da napravi mnogo bolji rezultat, a naš konačni rezultat je zapravo ne da on učestvuje na takmičenju i da dobije neku nagradu ili pobedi na takmičenju, već je naš rezultat da on sutra
otvori svoju firmu, da kreira nova radna mesta i da od toga može da živi. I ako se sada vraćamo unazad, mi smo u tome zaista uspeli. Tu imamo dobar rezultat. Dakle, preko 75 novih firmi je nastalo samo zahvaljujući tome što su ljudi učestvovali u našem takmičenju za prethodnih 10 godina. Tako da je to jedan rezultat kojim zaista možemo da se pohvalimo. I kad onda vratimo unazad koliko smo sredstava kao država uložili u to, a koliko smo dobili, to je neuporedivo manje od onih nekih standarda koje smo imali, koliko smo davali strancima za otvaranje nekog radnog mesta u Srbiji, koje su oni iskoristili dok potroše taj novac, a onda su naravno odlazili i napuštali taj deo priče. Dakle, mi pokušavamo da zaista ljude i osvestimo kod nas da moramo sami da stvaramo. Niko nama neće pomoći, niko umjesto nas ništa neće raditi ako mi se sami ne pokrenemo. Sve to jedan koncept takmičenja, ako oni koji nas u ovom trenutku slušaju i gledaju, shvate da postoji mesto gde mogu da nauče, gde mogu zaista mnogo toga kasnije što nauče i da primene. I svi oni koji bi rekli, ja bih znao ako bih imao para, šta ću da uradim, neki put je mnogo važnije da čovjek zna kako da se organizuje i šta se treba da uradi, nego da ima novac. Naravno, postoji novac na samom takmičenju, to je nagradni fond koji je i ove godine 5 miliona dinara, međutim, to nije osnovni pokretački mehanizam koji i takmičare, koji prođu kroz sve to, kao i nas koji organizujemo, motiviše to da radimo. Nije posao podeliti nagradni fond, nego je posao zaista stvoriti te ljude koji su sposobni, a koje inače mi iz svih tih godina od njihovog prvog učešća pa do dana današnjeg držimo na vezi, sa njima komuniciramo, osluškujemo šta je to što oni savjetuju i mi, shodno tome, onda modifikujemo samo takmičenje tokom godine. Rekli ste da je do sada, zahvaljujući ovom takmičenju, otvoreno 75 firmi. Možete li da nam kažete koji su to patenti koji su do sada doživjeli svoju, da tako kažem, ekonomsku eksploataciju? Pa evo, ajde samo da se vratimo unazad, da pogledamo koje smo imali pobednike u prethodnih 10 godina. Prve godine je pobedio tim koji je iz jalovišta bakra izvlačio bakarnu rudu. Oni su imali odličnu inovaciju, napravili su prototip, jedan dobar pilot se nalazi u Boru, međutim oni nisu imali razumevanje u borskom rudniku da zaista domaću pamet primene i da ona dobije svoje mesto. Ta borba, nećete verovati, dara je do dana današnjeg. Još uvek se tu ljudi trude, oni stoje za svoje ideje da se to realizuje. Jedan mali segment toga radi, ali je moglo da bude mnogo, mnogo bolje da je bilo i malo razumevanje. Sljedeće, 2006. godine, pobedio tim koji je napravio monokristal. To jeste bila vrhunska nauka Instituta za fiziku u Beogradu, ali su oni nakon toga jednostavno napravili nekoliko svojih kompanija zahvaljujući tom istraživanju i razvoju, što je za svaku pohvalu. Sljedeće godine je pobedio tim koji je vršio izolaciju i podsecanje zgrada, praktično i ugradnjenih određenih implantata koji su sprečavali prodor kapilarne vlage, što je strahovito dobro rešenje za mnoge manastire, crkve, stare objekte i tako dalje, koji imaju problem sa tom kapilarnom vlagom koja ide. 2008. godine je jedina godina kada smo imali zaista problem, pošto je bilo nekih pritisaka čak da se obustavi ovo takmičenje, pa smo na kraju samo se premostili te 2008. godine, počeli smo čak negde u septembru mesecu sa aktivnostima, što nam nije omogućavalo da prođemo ceo ciklus, tako da je tu bila jedna praktično situacija gde smo mi od onih ranijih prijava pravili određeni izbor. 2009. godine su već pobedili takmičari koji su imali određenu inovaciju iz oblasti informatike, dakle sa određenim informatičkim rešenjem. 2010. godine je pobedio tim koji je imao invertazu, jedan šećer koji je veoma pogodan za korišćenje u konditorskoj industriji. Nakon toga se pojavio berač malina, potom je tu došla i priča sa specifičnim brašnom iz tikve, pa je onda prošle godine pobedio tim sa ovim super vlaknima i već, da li sam nekoga ispustio svih ovih godina, ne znam, neće se sigurno niko ljutiti, ali je tu pored pobednika bilo mnoštvo drugih veoma, veoma kvalitetnih inovacija koje su takođe našle svoje mesto na tržištu. Tu je, naravno, te jedne godine bio i predsednik tima iz Cinija sa određenim rešenjem za radijatore. Potom smo imali jedne godine takođe i čoveka iz Velike Plane koji je napravio odlično rešenje za novi tip vakum pumpe koja je na kraju došla do toga da je napravljen prototip i pokazalo se da je mnogo, ne mnogo, ali dovoljno dobro
i dovoljno kvalitetnija od konkurencije. I mi se sad nalazimo tu na poziciji da moramo da se organizujemo u Srbiji kako da krenemo sa proizvodnjom nečega što je dobro. I to jeste bila suština. Dakle, mi, naš posao je da jednostavno i otkrijemo, da pomognemo ljudima da to pokažu, da predstavimo javnosti i da onda kada to sve uradimo, kažemo, dobro, evo sad, ne može niko reći da nemamo ideje i da nemamo znanja da nešto napravimo, evo, potrebno je samo da vidimo kako da organizujemo, dakle, sada mi sami sebe, naše društvo, da vidimo ako imamo nešto dobro, da li od toga možemo da napravimo nešto da bude kvalitetno. Da li, zašto u Srbiji ne može nikako da se razvije kompanija koja može imati eksponencijalni rast, kao što je to recimo na zapadu? Šta nas sprečava? Znači, naravno, neko reći, da li mi nemamo takve ideje? Pa neće biti, ako mi pokažemo, dakle, te ideje imamo, evo, sad imamo primer kako da to pokušamo, dakle, da realizujemo. Odličan proizvod, hajde da vidimo da li tu u Srbiji, gde sve to možemo da proizvodimo, dakle, kako da se tu organizujemo. Dakle, tu je bilo mnoštvo tih inovacija koje zaista, sa kojima možemo da se pohvalimo, imamo odlične rešenja koja, kažem, su samo učestvovala, pa su napravila fantastične poslovne rezultate, jer su ljudi jednostavno verovali u sebe. I ono što je naš deo priče, mi zapravo od prvog momenta kada dođu kod nas, uveravamo da je najbolje to što oni vole prvo ono što sa čime su došli i mi ih učimo kako da još više u to veruju i kako da istraju. Naravno, na tom putu imam milion prepreka, ali da nije tako trnovit put, ne bi bio ni sladak rezultat na kraju. Nažalost, većina inovatora nema podršku u svojoj sredini i često možemo pročitati u medijima da su naši pronalazači prodali patente po svetu. Šta treba da uradi država da bi se ova pojava svela na najmanju moguću meru? Pre svega, država mora da ima cilj. I država mora da ima jednu svoju osnovnu računicu, šta je to što hoćemo da postignemo. Ako se samo vratimo unazad, u poslednjih 10 godina, koliko traje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju, evo sad je 11. Mi smo promenili 7 sastava vlade, 6 personalnih ministara nauke, koji su resorni za ovaj, za takmičenje. Prema tome, ko to u 10 godina promeni 6 ministara, koju to viziju treba da realizujemo, čiju to ideju treba da provodimo i šta je to što je naš cilj? Upravo je to osnovni problem. Mi, dakle, kao društvo, kao zajednica, nismo postavili zadatak da kada je u pitanju i istraživanje i razvoj, kada je u pitanju i stvaralaštvo u oblasti inovacija, da to mora biti podstaknuto, da se o tome mora zaista pričati, a ne o nekim stvarima koje imamo prilike da vidimo i da čujemo, da se naturaju narodu, pre svega. Neću da pominjem medije, šta se sve ne prikazuje po medijima i šta se ne pokazuje u udarnim terminima. Dakle, mi ne radimo na narod, da obrazujemo pre svega narod. I onda, naravno, ako s jedne strane ne obrazujemo narod dovoljno meri, da mu pružamo priliku da nešto nauči, onda se tu odmah vraća kao bumerang. I oni koji bi trebali da pomognu da neka rešenja dođu, da ugledaju svetlo dana, to ne znaju. I onda je tu problem, u stvari, što ako ja nikad ništa nisam napravio, kako ja mogu da organizujem nekome da nešto napravi, kad ja sam nisam to pravio. Prema tome, to su neke finese da mi moramo da shvatimo ko treba da kosi, a ko treba vodu da nosi. I da onda, kada se pojavi takvo rešenje, zaista postoji mehanizam kako ćemo da to realizujemo do kraja. I ja se potpuno slažem sa tim, dakle, da je postojao određeni broj ljudi koji, pri čemu je većina njih u startu apsolutno imala želju da, jer kogod je stvaralac, on želi da prvo njegova kuća, pa njegovo dvorište, pa njegov kraj bude što bolji i kvalitetniji. Svako od njih nikada nije prvo pomislio da ode u inostranstvo. Prvo je želeo da to realizuje ovde, kod nas, i da budemo od toga svi bogatiji i pametniji na kraju krajeva. Ali se ne stvori mehanizam i onda zaista određen broj, iako je u mnogim slučajima tu malo više priče o tome da se to, da neko jedva čeka, da neka naša pamet ode i da to bude realizovano, mi nismo supermeni u pogledu pameti, daleko od toga čak, jednostavno, ali uvek se nađe i tu dobrih rešenja. Dakle, mi se u tom pogledu ne razlikujemo previše od zapadnjaka, ali istovremeno, ni oni nisu previše pametniji od nas. I onda se dolazi do onoga, jeli, kako to da Google može da bude razvijen u Americi, a kod nas nikako ne može. To je ona prethodna priča takođe. Nismo, dakle, još uvek stvorili te mehanizme, jer jednostavno neke stvari mi moramo da promenimo u našem poimanju vrednosti. Malo smo se pogubili u tome šta je vredno. I onda, skoro, baš je u jednoj prezentaciji tokom današnjeg dana pokazana fotografija
gde su pokazani redovi za učešće na nekoj audiciji. Neću da pominjem za koju vrstu programa i na kojoj televiziji. A istovremeno, znači kada je bilo šta što bi trebalo da predstavlja neki kvalitet, neku vrednost, nešto što će motivisati ljude u pitanju, to ne može doći uopšte na repertoar, to ne može da se pokaže u određeno vreme. Tako da su, kažem opet, potrebno da napravimo neke određene pomake malo u našem, jednostavno, poimanju vrednosti. Šta je to što je vrednost, šta moramo da pomognemo? Jer mi smo i dalje na potpunom začelju u pogledu izdvajanja za istraživanje i razvoj. Mi smo na potpunom začelju u pogledu patentiranja naših rešenja. Naši univerziteti apsolutno se ne bave patentiranjem, to onda znači, a patent je ipak određena zaštita onoga što bi sutra moglo doneti novac. Kogod je patentirao, zapravo ima ideju da se zaštiti, da bi sutra to mogao da realizuje, da od toga živi, da dobije, da stekne određenu materijalnu korist. Ako toga nema, to onda znači da mi stvaramo samo beskorisne stvari. I onda je zaista tih 11.500 istraživača potrebno se zapita je li šta je to što radimo. I onda je tu pitanje samo ko će prvi da to pokrene. Da li ćemo mi koji se bavimo naukom, istraživanjem, razvojem, da napravimo opet taj pomak, da bi to malo pomerimo napred ili očekujemo da nam neki ministar, bilo kako da se on zove, kaže, ajde sada vi da se pomerite. To neće moći ni sa jedne strane prvo da se pomeri, to zaista mora biti simbioza i to mora biti jedan zaista način razmišljanja u ovoj državi kako da se pomerimo napred. Problem sa kojim se susreću inovatori jeste i registracija patenta, naročito na globalnom nivou, za to su potrebna prilično velika novčana sredstva. Znači, zaštita na domaćem tržištu, da kažem usmačeno, nije toliko skupa. To je jednostavno uraditi, to nisu tako velika izdavanja, velika materijalna izdavanja za zaštitu, međutim, bilo koja zaštita na domaćem, ako imate zaista dobar proizvod i dobru inovaciju, ako je zaštitimo samo u Srbiji, to neće biti dobar rezultat. Jer da bi mi bili kao društvo bogatiji, ako jedni drugima prodajemo nešto i kupujemo, mi nikada nećemo biti bogatiji. Dakle, naš jedini izlaz da mi kao društvo budemo bogatiji je taj da mi nešto stvorimo, napravimo i nekom drugom van Srbije prodamo da bi dobit od toga uneli u Srbiju. Da bi to uradili, dakle, da moramo imati proizvod koji će neko kupovati. Da bi neko kupovao naš proizvod svuda po svetu, onda on mora biti zaštićen. Moramo se ograditi od toga da neko drugi počne da ga kopira, da ga proizvodi na stranu. To je onda vezano za tu patentnu zaštitu, ona se ne radi da bi se tek tako neko hvalio da je zaštitio, već zaista da bi se osigurao od konkurencije da ne koristi tu intelektualnu vrednost koju je neko stvorio pre toga. To, nažalost, nije tako dostupno, nije tako jeftino, to košta nekoliko desetina hiljada evra po određenom patentu da bi se on zaštitio u onim dominantnim zemljama gde bi to trebalo uraditi. I onda dolaze opet do iste priče. Dakle, kada imamo nešto, ako prepoznamo svi, ako nas, koliko god nas ima ovde, ocenimo da je nešto vredno, hajde da vidimo onda to što je vredno, kako da počnemo da proizvodimo i kako da ga zaštitimo. Taj mehanizam moramo da uspostavimo. Naravno, tu postoji uvek i jedna, kada je reč baš pogotovo o pronalazačima, jedna situacija koja je uvek skopčana s tim da su oni potrošili mnogo vremena, mnogo truda oko toga i onda naravno to ljubomorno i čuvaju. I ne žele nikome da pokažu i veruju da je to toliko vredno. Upravo smo mi takmičenje napravili, jer smo imali iskustva sa takvim načinom razmišljanja. Deder, ti to prvo lepo pokaži da li to vredi, dokaži ti sebi i drugima da to ima materijalnu korist, pa onda da vidimo kako da zaista svi zajedno pomognemo da se to napravi. Znači, mi štiti, a su tri proizvode. Rekli smo na početku emisije da se takmičenje održava po 11. put, da upoznamo naše gledaoce ko sve može da se prijavi i do kada traje konkurs. Dakle, mi i ove godine imamo kategoriju realizovane inovacije. Svi oni koji imaju ideju u ovom trenutku, a znaju da mogu da je završe do novembra meseca, da ona u novembru bude vidljiva, da li je u funkciji ili jednostavno da je pokažemo da negde radi ili da fizički donesemo, kako god, su dakle, u mogućnosti da se pojave ove godine takmiče. Rok za prijavu je do 20. aprila. Jedini uslov je da naprave tim od najmanje tri člana, koji oni takođe tokom godine posle mogu i da dopunjuju, menjaju, kako god. Ali tim ni u jednom momentu ne sme da bude bez tri člana. To je jedini uslov. Ne postoji ni jedan drugi u pogledu, ni godina, obrazovanja, pola, bilo čega drugog. Znači, prvi uslov je samo da putem interneta popune prijavu, da izađu na sajt inovacija.org, popune prijavu,
tu, znači, dobiju sve potrebne informacije i od tog momenta su onda oni u našem sistemu. Sve ovo što je bilo u prethodnim godinama, dakle, mi smo, naravno, zadržali ono što je kvalitetno, donekle će biti modifikovani samo određene od te vrste obuka, gde ćemo mi onda u funkciji od toga koliko iz kog kraja Srbije imamo prijava, tome i prilagoditi. Dakle, ukoliko bi iz Čačka imali veći broj prijava, naravno da bi onda i obuke i sve ostalo bilo tu u Čačku. Ukoliko iz Čačka budemo mali broj učesnika, onda ćemo na nekom najbližem mestu gde geografski oni gravitiraju, dakle, određena grupa, tu ćemo održavati te obuke da bi to manje, jel tako, da bi to više smanjili zapravo troškove ljudima koji bi trebali da dođu i da putuju, da bi to sve čuli. Tako da, ono što je naša želja, što smo 2010. godine radili vezano za kategoriju srednjoškolskih timova, da bi njih uključili i što se pokazalo kao veoma dobro i kvalitetno, mi smo imali želju i volju i zaista smo se obraćali ministarstvu da uključimo tu kategoriju, međutim, svesni smo svi kakva je situacija trenutno zbog štrajkova i zbog svega što nas, naravno, što nas je zadesilo, tako da plašim se da još uvek nema dovoljno energije da se to sve pokrene u samom ministarstvu, a kažem, to je, kada smo to organizovali te godine, je naišlo na veoma, veoma dobar prijem i ja verujem i sad da bi klinci vrlo rado pokazali da su spremni, da su sposobni, da mogu da urade, pa se nadamo da ćemo ipak i uspeti da ih nagovorimo da to i uradimo, tako već do nekog razumnog roka, da bi ispoštovali i obaveze dece vezano i za školu i za sve ono što oni imaju, naravno, tokom čitave godine. Sve ono što smo, dakle, do sada radili, nagradni fond će biti 5 miliona dinara za ovu godinu, on će biti, naravno, realizovan do kraja godine, imaćemo dva polufinala. Mi smo prošle godine uveli dve posebne kategorije, odnosno dva posebne ocenjivanja, jedna je tehnička provera, gde se na tehničkim fakultetima, koje su, recimo, za inovacije iz oblasti poljoprivrede, to se radi na poljoprivrednom fakultetu, iz oblasti tehnologije na tehnološkom, iz mašinstva na mašinskom i tako dalje, tu su vršene te tehničke procene. Da li je to što je prijavljeno, što je napravljeno, zaista tehnički validno? Da bi onda imali i ekonomske provere i onda preko svega toga, na kraju kad sve to prođu, onda dođemo do nekih 12 timova koji su podeljeni, onda podelimo ih u dve grupe, to su dve polufinalne grupe, od po 6 i od tih polufinalnih grupa mi onda formiramo po troje njih ide u finale, onda je to jedna finalna grupa od 6 inovacija. Mi smo ove godine imali zaista i zadovoljstvo i priliku da, što nam inače bila ranija želja, da upravo velike firme uključimo u našu aktivnost. Ove godine je Metalac iz Gornjeg Milanovca kao naša veoma uspešna kompanija, naš partner u organizaciji, oni su shvatili, vrlo brzo, naravno, su shvatili kada smo samo počeli da razgovaramo, kada smo došli zapravo u kontakt, da je veoma korisno da pomognu samo organizaciju i mi ćemo jedno od polufinala imati upravo u Gornjem Milanovcu, u samom prostoru kompanije Metalac, tako da svi oni Čačani koji nas gledaju, znaju, ako dođu daleko i plasiraju se do polufinala, put na polufinale će im biti vrlo blizu, do Milanovca. Postoje li ograničenja iz kojih oblasti mogu da se prijave patenti? Mi smo, dakle, samo takmičenje nazvali najbolja tehnološka inovacija. Da bismo se samo donekle zaštitili od nečega što bi bilo zaista neprimereno. Ali u tom kontekstu mi zaista ne pravimo nikakve ograničenje. Čak inovacije u oblasti turizma, ugostiteljstva, usluga, takođe mogu da se pojave kod nas na takmičenju i da, naravno, u određenim kategorijama za tu vrstu usluga zauzmu određenu poziciju. Ono što je takođe bitno, dakle, naravno, takmiče se oni za ukupan plasman, ali u nekim situacijama mi, što veoma često i radimo, naravno, kada su specifične oblasti iz kojih se pojavi malo veći broj prijava, mi onda njih posebno rangiramo. Jer, kažem, i taj naš deo gde mi na početku samo radimo putem interneta, mi kasnije s njima održavamo takođe komunikaciju, ocenjivanje ide putem naših recenzenata koji su u Americi, Kanadi, Australiji, ali se bave time šta je ko u Čačku napravio, naši ljudi naravno koji to ocenjuju, i onda se dobija tu neka prava rang lista na kraju krajeva. Međutim, ono što je bitno, dakle, mi želimo da što veći broj tih nagrada koje možemo da podelimo po lokalu, rasporedimo, da ljudi u nekim specifičnim oblastima mogu da budu nagrađeni, da znaju da je šansa takođe za njih tu predviđena. Ko će biti u komisiji za vrednovanje inovacija? Procene na tehničkim recenzijama
su rađene od strane eksperata koji rade na fakultetima, to su mahom, znači profesori koji su baš striktno vezani za tu oblast. Kada je ekonomski deo ocenjivanja u pitanju, onda to rade zaista ekonomisti, obično i direktori velikih firmi koji su zaista uspešni u tom poslu, tako da je i ta trijaža ona koja je potrebna da se uradi, dok samo polufinale i finale mi pokušamo da zapravo da napravimo, jer su to već svi oni dotle su došli, oni koji su prošli već mnogo ocenjivanja pre toga, tako da maltene u polufinalu svako može biti pobednik. I kogod da pobedi od onih 12 koji je u polufinalu, on je zaslužio da bude pobednik, apsolutno. I tu ta polufinalna ocenjivanja i sama finalna se i rade tako da zapravo se tu mali ocenjuje kako se to prezentuje. Da li su naučili da govore tokom godine? Imali smo priliku da nam se ljudi zahvaljuju na kraju, hvala što ste nas naučili da govorimo. Jel, da govore naravno o onome što su imali da pokažu. Tako da je zaista taj jedan kompletna obuka koju sa njima radimo, na kraju završi time da oni pred kamerama, a nikad nije baš tako lako govoriti pred kamerama i pod reflektorima, su u obavezi da čak za minut kažu ono što je najvažnije za njih kada to radimo naravno u tom samom finalu. Ali je ono što je najvažnije, to je da u svim ovim godinama među samim takmičarima postoji dobar duh, oni postanu zapravo saradnici, ne takmaci i konkurenti, već zaista saradnici, i mnogo puta se dogodilo da oni jednostavno shvate da među onima koji su tu zajedno s njima na obuci postoje oni sa kojima mogu da rade. To smo imali prilike čak i da vidimo sa timovima iz Čačka. Ono što moram posebno da naglasim, dakle, pošto sam danas ovde, a to je da je Čačak verovatno jedan od gradova, nismo pravili baš tu preciznu statistiku, ali verovatno da je jedan od gradova koji, s obzirom na broj stanovnika, je možda i sa najboljim rezultatom po pitanju dosadašnjeg učešća na takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju i samog plasmana. Imali smo, dakle, dovoljno finalista, dovoljno učesnika, tako da u svakom slučaju Čačak se sa tim može podičiti. Žao mi je što to nije Milanovac, ali potrudit ćemo se da to napravimo u nekoj sledećoj iteraciji. I na kraju, na osnovu eto, do sadašnjeg iskustva, ko su najčešće inovatori u Srbiji? Ne postoji uopšte neka striktna podela ko može, svako može biti inovator, ukoliko je samo vezan i ukoliko razmišlja onome što radi, pre svega. Od domaćice koja sprema neko novo jelo koje bi moglo sutra da, ili bilo koji proizvod koji može naći mesto na tržištu, pa do zaista visokih tehnologija i ljudi koji se bave naukom. Svi su inovatori, ali je potrebno pre svega da vole ono što rade, da o tome razmišljaju i da razmišljaju na kreativan način. Kako to da poboljšaju? A niko nema tapiju nad tim da mu eventualno u određenom trenutku dođe dobra ideja na um. Znači svako, bez obzira i na obrazovanje i na starost, je sposoban da bude inovator. I zato takmičenje postoji da svima pruži šansu. Gospodine Povrenoviću, hvala vam puno što ste bili gost regionalne televizije Telemark. Primaj. Ajde u Afriku. Više se smiju. Jesi zanimljivo. Počelo je prijavljivanje na takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji. Rok za podnošenje prijave je 20. april 2015. do 20 časova. Prijavite se preko www.inovacija.org. Ako želite da vašim klijentima poklonite nešto posebno i originalno, ručno izrađeno umetničko delo, izaberite Marušku. Iz našeg ateljeja marame i kravate su obišle ceo svet, a naše ime poznato je na svim kontinentima. Naši modeli su mnogi predsednici, ambasadori, prinčevi i princeze, glumice, balerine. Osetite i vi svilenu čaroliju Studija Maruška.
Poštovani gledalci, bila je ovo emisija U središtu. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.